Svakodnevni meni ručak u restoranu Gol u Subotici. Ulica Jolajoša 25. Od ponedeljka do subote 350, a nedeljom od 400 dinara sa desertom. Kućna dostava minimalno za 3 ručka. Svaki 10. ručak besplatan. Organizacija raznih svečanosti i pomena u sali do 150 gostiju. Sve informacije na telefone 024 552 563 i 063 529 189. Čekamo vas. Restoran Gol u Subotici i Olajoša 25. Poštovani gledaoci, upravo nakon viđene reklame, dobroveče želimo gospodinu Nebojši Kutiju, koji je vlasnik restorana Gol. Hvala. Dobroveče. Dobroveče vama. Pa, lep restoran sad, sudeći po ovoj reklami, baš onako lepa, lep je i interijer, a pretpostavljam da je i usluga koju pružate vrlo kvalitetna. Pa mi se trudimo da to bude na nivou grada Subotice, kao što je i dostup, mora biti prezentovan kao grad, da najzad postoji jedan restoran u Subotici koji daje po kvalitetnim hranu i po dobrim cenama obroke, tako da moramo se uklopiti u ovaj današnji život kako jeste. Vaš restoran ima svoju tradiciju, sad već 30-godišnju, tako? Restoran je otvorila još mama koja, nažalost, tačno, više nije među nama, ali ona je bila nekako stup toga i idejni tačno tvorac vašeg restorana. Tačno, ona je započela čitavu ovu priču, mi smo samo nastavili, nažalost, kad je umrla, morali smo nastaviti, pošto je bilo šteta, da upropastimo sve ono i da zaboravimo što je ona stekla i uradila u svom životu, tako da nadam se da idemo dobrom stazom i dobrim putem, još bolje možda. Uvek se i kaže da negde u nekom tom privatnom biznisu je najbolje kada se to radi porodično. Tačno. Jel tako? Jer i kod vas onda uključena cela porodica. Bukvalno komplet porodica, počeo od oca koji je ostao uz nas, do duše i on ima svoje probleme, tu mi je sestra, tu je moja ćerka i njena deca, tako da guramo koliko god možemo da uradimo što više možemo, da unapredimo taj i da zadržimo to ime restorana Gol i da održimo tu kvalitet hrane i ugostiteljski deo da napreduje ka boljem. Tako je, taj se restoran nekada zvao, je li tako? Ako me sećanje ne vara, Zlatni Gol, sad je samo Gol. Da. Recite mi, gde se sad nalazi restoran? Sada smo kod Kvantaške pijace, znači na uglu Jo Lajoša i Sonja Marinković, znači preko Sonja Marinković škole, Jo Lajoša 25. Tamo je. I koje su to manifestacije koje su prilične vašem restoranu? Pa da, pa imamo i sve moguće manifestacije. Počeo od nekih pomena, rođendana, svadbi, pošto je to lokal, oko 150 mjesta komotno stane ljudi, a bavimo se sa svim i cateringom i nošenjem na teren, iznošenjem hrane, bavimo se sa firmama, čak što više nosimo i do neke firme, neću da imenujem sada, gde naravno, radosimo hranu. Naravno, ali znači i tako iznosite hranu, a isto tako organizujete i te ručkove. Sve, da, normalno. Za potrebe, recimo, više gostiju ili tako. Kažite mi, da li imate i meni ručkove? Svaki dan. Svaki dan, minimum 3 do 4 vrste meni ručkova. Nedeljom imamo i 4 do 5. Nedelja imamo, tamo je bilo nekad glupče pijaca, tako da smo se bazirali da udovoljimo gostima, da bude prijatno. Terasicu smo napravili jednu lepu, tako da svaki dan imamo goste na meni ručku, a nedeljom posebno. Nedeljom posebno. Recite mi, da li ima i muzika neka? Ne imamo našu muziku, ali imamo dogovor sa više orkestara, tako da ukoliko postoji potreba, da, pošto sad ima taj neki nov zakon da možeš imati ugovor sa muzičkom grupom. I onda imamo više orkestara koji u shodno situaciji, zavisnosti da li neko želi tamburaški deo, da li želi zabavno, da li želi da to bude nešto kao rock varijanta, znači imamo kombinacije. Kakve su vam cene? Pristupačne. A to znači cijena prava sitnica. Pa mogu vam reći da to običan meni ručak sa čorbicom, glavnim jelom,
prilogom, salatom i hlebom 350 dinara. E, to je stvarno vrlo pristupačno. Ali stvarno šalu u stranu. Nije šala, vrlo, to je istina. Ovo je vrlo pristupačno. A da li imate i neke onako specijalitete za potrebe nekih gostiju koji bi možda želeli nešto ekskluzivnije u smislu toga da ono što mi nemamo ovde, recimo. A la card uvek radimo inače. Znači po karti, znači to uzmete jelovnik, pročitate, kažete tu želim to, hoću jagnjetinu, hoću prasetinu, hoću mešano pečenje, hoću patku, roštilj, kao god. Znači to je svakodnevno pristupačno za naš lokal, znači nikakav problem to nije. A što se tiče cateringa, on kako izgleda? Šta imate? Opet kažem, po dogovoru. Po dogovoru. Po dogovoru. Da li će to biti hladni ordever, da li će to biti kao neki kanape ili neki rolati ili čak što više meso. Znači sve zavisi od želje gostiju. Zavisi da li oni žele da jedu nešto mesno, to što bi rekli, da ima mesa, ili žele nešto lagano na... Ili su vega... Za vegu to je posebna priča, to se takih imamo x. Da, to je sad već onako postalo već vrlo, baš to je trendi. Biti vega je danas trendi. Znači. Pa lepo, dakle, sad smo mnogo toga saznali o vašem restoranu, videli smo iz reklame da lepo izgleda, znamo i gde se nalazi, znači samo nam preostaje to da dođemo i da mi to sve probamo. Normalno. Cena, prava sitnica? To zaista nije... Ja mislim da nema u gradu po toj ceni danas kuvati ručak je... Ne vredi. Ja sam svima rekao, probali su ljudi da kuvaju i kako god izračunaju, ne izađe im nikako. Ne. Što kažete, od supe do deserta, ako sve dobijete za novac koji je 350 dinara za jedan... 400 sa desertom. 400 sa desertom, to nije cena za koju mi kući domaćice znamo. Prvo od toga da očetamo do pijace, dok sve pribavimo sebi što treba, pa do struje koje smo potrošili, pa na kraju krajeva noge. Ne bi da uvredim ni jednu ženu, ali ne znate ni pribavite neke artikle koje su adekvatni za ručak. Da, nama to kažu da je baš taze, jeli, a u stvari... Tako je problem sa mojom suprugom, ona kupi nešto i donese, kaže, meni može svako nešto da uvali. A pogotovo priznajem, što se tiče kvaliteta mesa i... Ne, morate biti edukovani što se toga tiče kad kupujete hranu, ponašto povrće i voće, a meso da vam ne pričam. Znači, jednostavno, mi ne zamrzivače, moja pokojna majka, imala je 9 zamrzivača. Kad smo bili još nekad u ambijentu, ako se sećate da je to bilo... Seća. To je sad hotel galerija. Mi smo bili dole u podrumu, imali smo 9 zamrzivača. Niko nije znao šta se gde nalazi, to je prva stavka. Samo je majka znala. Pa čak i ni ona više nije mogla da prati. I onda, jednostavno, to je... Nije to staro meso, ili bajato, kako bi to nazvali, ali nikad nije kao sveže. Da. To smo sad uveli da smo izbacili svu hranu iz zamrzivača, znači ne postoji zamrzivač kod nas u restoranu. Sem za pomfrit i led. Znači, isključivo koristite svežu hranu. Imamo 3-4 mesara, opet da ih ne reklamiram, s kojima sam u kontaktu i iz dana u dan, znači kako krenemo dan, oni već danas znaju, recimo danas znaju za sutra, ujutru šta mi treba. Ja to spiskom napravim, samo izdiktiram, dođe čovek, ode po to i to je to. Pa bravo, svaka čast. Dakle, hvala vam na gostovanju. Hvala vama. I onda, ajmo svi u gol. U gol. Hvala lepo. Hvala. Thank you.
Thank you.